Dobro jutro, dragi moji ljudi. Dobro jutro i dobrodošli u poslednji u ovom nizu. Dobro jutro sa Jadrankom Video. I hajde da i ovoga jutra svi zajedno kažemo dobro jutro svete. Nadam se da ste dobro. Hvala vam za sve divne poruke da će vam nedostajati. I takođe vam naravno hvala i na razumevanju što shvatate jednostavno da moram malo da negde napravim pauzu i da napravim prioritete i da negde jednostavno uradim onako kako osjećam, zato što zaista živim ovo što vama pričam. Želela sam da ovo bude afirmacija dana današnjeg i da ovo bude negde afirmacija dana koja će zaokružiti ovaj prvi ciklus Dobro jutro sa Jadrankom, a to je: ljubav je rešenje za sve. Toliko mi je bilo teško da shvatim ovo, da kada me neko vređa, da kada me neko omalovažava, da kada neko prosto nije baš najbolja osoba prema meni, shvatim da je ta osoba povređena. Ne mora da bude nužno s moje strane, ali ljudi koji najviše napadaju, koji najviše vređaju, koji najviše upiru prstom u druge ljude, su ljudi koji su najnesrećniji u svojim životima. Takvim ljudima najviše treba ljubav. Kada sam počela da razmišljam o ljudima koji su me recimo povredili, koji su mi nešto nažao učinili, na način na koji sam sada rekla, na način da im je potrebna pažnja, da možda samo stavim na sekund po strani to što su uradili meni i da malo razmislim kakav je život bio tim ljudima, šta se tim ljudima u životu dešavalo. Dolazila sam do takvih zaključaka i svaki put bih iznova otkrivala zaista teške životne priče, zaista teške momente gde bih shvatila, pa da, ti ljudi su zaista imali težak život. Ti ljudi su neispunjeni, nesrećni. Toliko je neispunjenih želja u njihovim životima. Toliko je svega što nije funkcionisalo i ne funkcioniše u njihovim životima. I to ih je oblikovalo da budu to koji jesu. I onda sam počela da nastupam iz ugla ljubavi. Ljubav je rešenje. Ljubav nekada je rešenje da jednostavno volite što možete više takvu osobu, a ljubav je nekada rešenje da se jednostavno distancirate. Ljubav prema sebi i ljubav prema toj osobi gde nećete hraniti ego te osobe, sujetu te osobe, gde nećete još vi dodatno na vatru krenuti vatrom, svađom, potvrdama, uverenja te osobe kako je život težak, kako je život loš, kako su svi ljudi loši i tako dalje. Ljubav je zaista rešenje za sve i zaista bih voljela da mi napišete u komentarima kako vi doživljavate ovu afirmaciju, kako vi generalno doživljavate te neke možda teške situacije gde se možda dešavaju sukobi i slično. Moje zaista životno i sada i poslovno iskustvo mi je nekako me je naučilo i potvrdilo da zaista ljudi koji najviše napadaju, treba im najviše ljubavi. I kada god sam krenula iz ugla ljubavi, dolazilo mi je rešenje za sve, prirodno i nekako lako. Ja vas pozdravljam od srca vam hvala za ovaj divan serijal Dobro jutro sa Jadrankom. Ostanite na mom YouTube kanalu, utorkom i četvrtkom će naravno i dalje ići dugačka videa, družimo se sa raznim temama, pišite mi u komentarima koje biste teme voljeli da snimim. Volim vas, ljubim vas, zapratite moj YouTube kanal kada dođem do 1000 pratilaca. Dobijam još neke dodatne mogućnosti, tako da ću tada biti malo aktivnija, radit ćemo i neke kolektivne meditacije i svašta nešto vam lepo spremam. Hvala vam puno, volim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao, srećan petak, srećan vikend!